Rakovska i Ljubotan pobjede su 1:0. Ave 10 minuta, ej! Finish! Pali u gol! Nebe nekaj vrati nazad. Što rekao, ba? Samo da znaš zahteva sudijata. Da, neka mi riječi unili sve. Bravo, Elenče. Milke!
Rijeka. Nisam dokazao to ništa. Dajte ima to. Samo? Ovo su dijeta ti vika ponazad. Site jedan. Otvori vojno kamera. Neka vrne došli. Ima utakmica? Možda sam, više se dijalo za njih. Ja se radio toliko ne dobivam Кипови кои победниците да ги подигнат златните медали. И пехарот. Ima ti na kamera, već čuješ? Pa kaj ću? Mače, kje smo posle, Mače? Kje ne nosiš posle? Ne, Ne. Da, popolno da. Sofka, dosta sa telefona, tajde. Dobro, včera se dogovorite. Dobro. Ajde, Marija. Ajde, kako je dviži se čovjek. Iva, kaži mi ako imaš neko medalja da dojem da zemem ja. Slušaj me, ozbiljan sam. Srce moje. Mače, ima za mene medalja? Čekaj, Iva. Суки, слика! Дай.
любительско фудбалскog клуб Лјубота